una lenta devojčica. Nazvaćemo je Marija. Spuštala se ulicom cara Nikole, noseći pažljivo u ruci jednu veliku kutiju. Kupila je fišek sladoleda. Bila je razvijena 15-godišnja devojčica probuđenih čula sa puno saznanja o tajnama života. Želela je da ima dečka, ali ga nije imala. Sišla je u kralja Milana ulicu, dovršavala svoj sladoled, na jednom se prene i spazi. To je gospođica Anđelka koja nosi dečaku i njen verenik Mišo Đurović. Išla je za njima korak po korak, posmatrajući ih kao one koji se vole, koji će se za dva dana venčati, grliti i ljubiti. Gospođice Anđelka, baš vama nosim venčanicu. A lepa venčanica, dušo. Savršeno. Hajde, odnesi ti samo, teta će ti dati bakšiš. Devojčica Šegrt ostade zadivljena gledajući divni verenički par. Zatim je nastavila svoj put pomalo tužna. I zaustavila se pred jednom lepom višespratnicom sa crnim emajliranim pločicama. Popela se na prvi sprat, pročitala na vratima gospođica Nadežda Todorović, profesorica matematike. Zazvonila je. Evo, odmah. Gospodice, donela sam venčanicu za vašu sestričinu. Joj, kamo da vidimo? Izvolite. Oh, pa osobito ste je izradili. Baš će biti lepa, gospođica Anđelka, malo čas sam je srela divna devojčica. Divna je devojčica, ali ja sam se postarala da ne osjeti da je siroče. Univerzitet je završila, osobito govori. Francuskaška učenica pohađala je ritmičku školu, gospođe, magija magazinu i sjajno svira mandolinu. A nje verenik? Sudija i stare patrijarhalne porodice, ali fini mladić. Evo ti 20 dinara, dušo moja, venčanica se ne šije svaki dan. Devojčica Šegrt uze svoju 20-icu, sva srećna. Retko dobije takav bakšiš, a neka gospođica je ne da ništa, još je izgrdi ako joj se haljinica ne dopadne. A ova gospođica je baš dobra. Ala je divna. Ti si još lepša. Jesi li srećna što se udaješ za mene, Anđelka, anđele moj? Voliš li me, Mišo, mnogo, mnogo? Ma ne mogu da ti opišem. Zašto si tako tužna? Pa zato što se razdajem sa tetom i ona je tužna ali krije. Pa jesi ti luda? Znaš li da si kroz dva dana moja ženica, samo moja? Ne da to već danas. Znaš kako sam divnu sobu uzeo u hotelu Jadran na Sušarku? Za bračno putovanje nisam namerno hteo da uzimam vagon Ligi. A znaš li zbog čega? Odvratno mi da prvi put budeš moja u vagonu. Će biti na obali mora, kraj plavog Jadrana uz slatki šum talasa. Mladi čovjek je pritisnu na grudi. Vrućim usnama traženje na mala ustanca. Jedna ruka mu se spušta na čvrstu dojku i steže je. A mlada ženica mu se povija na rame kao cvetić, a on joj dalje zavlači ruke u nebra. Strasta ludo ljubavi, da. A mlada ženici ruke su drhtale, telo hladnelo, strava je obuzimala pri jednoj pomisli. Mužjak je mužjak, a mužjak je sebičan. To je već dva meseca bocka ispod haljivice kao igla. O Bože, samo da bude noć kad stignu na Sušak. Glava druga. Mm.
si lepa kao more. Nemoj me. Ostavi me kao ja sam. Ja ću da se skine. Šta će vjera te raci što se predo mnom ne sluče? Stidi me. Pa zarade mene da se stidiš, jadna ne bila. Sve stida crna, a ona se brani, a slatko mu se stila. Da, to je čednost koja se plaši prvog dodira muške ruke. Kako će on luda, luda voliti? A njoj je strašno, njoj je mnogo strašno. A on je uzima lud od strasti. Ko je to bio? Koji je taj što je bio pre mene? Govori! On je umro. To je bilo samo jedno. Samo jedno, o, podlo stvorenje. Sve vreme si krila da nisi nevina, ko zna koliko si ih imala. Nisam imala nikog više, kunem ti se, Mišo. Samo jednom, on je posle umro. Pa kunem ti se životom sve tete. Htjela sam da ti priznam, nisam mogla. Verovala sam da ćeš mi oprostiti. Mislim si, ova dobričina preće preko svega, jeli? Ili još gore neće taj ništa da osveti, podvalit ću ja njemu, mada nisi to mislila. Svaka tvoja rič me ubada kao igla. Zašto me tako strašno gledaš, zašto? Živa si ti, tela se i provodila. Ja nisam uživala, ja sam to izbrisala iz svoga života. Mrzim te, čekala si prvu bratnu noć da mi prediš ovo izrađenje. A zaboravila si da je zakon na mojoj strani. Jedok si, kažeš, imala i taj jedan jedini trko. Pa će poslije i onda se pomampiri, ma koliko si ih ima? Uči je fizički. Znači, sva tvoja nežnost je bila samo pritvorsko. Jel' ja treba da izigram mežnog i zaljubljenog muža? Lepotom si htjela da me sliš, svojim telom. Imaš lepo telo, to si znala, ma su i drugi znali. I to dobro! Jau, meni! Milo moj, nemoj da plaćeš! Jau! Ajde, oprosti mi! Ajde, poljubi me, ja sam tvoja, samo tvoja! Tako, kučko! Ti ćeš biti svačija kao što si dosadila! Sutra putujemo za Beograd, tražim razvod! Izgubila nevinost, nisam izgubila dušu. Iako i sam sudio, poznajem sve ženske, marifetluke, ja sam prevaren. Ti si postigla svoj cilj, ne boj se. A kakav je bio moj cilj? Bićeš raspuštenica, time si izbrisala svoju prljavu prošlost. Šta je bio onaj prvi? Na drugog i trećeg ne pitamo ću da znam šta je bio prvi! Ti me vređaš, pa ja sam završila univerzitet! Zar je moguće dvijemu noći izbrisati ono što se dve godine skupljalo kao biser? Pa ti si moj biser! Ti, vapara krev! Raspaljeno strasti! Uzima je ponovo bunca ludi! Strast je zaglušila razum. Hoću da uživam sad u ludoj noći tu. Ko je bio onaj prvi? Ti si bolestan od ljubomore. Ljubiš me i vređaš, kineš i mučiš. Je li to medeni mjesec? Hoće li svaki dan biti ovakav? Ne, ne boj se.
Sutra putujemo za Beograd. Ja sam takva priroda. Ne mogu da ti oprostim. Povešću breko razvodi postupak. Kako? Znači sve je svršeno. Moj brak traje samo jedan dan. Sad me kao kakvu bestinicu i propalu devojku vraćaš kući. A ja sam bila ideal svoje tete. Idem ja dole. Na doručak. Kad ti poručuj ti dovesu u sobu budnice. Mlada gospođa je zvonila. Kad polazi prva mlađa? Za gdje? Za bilo gdje. U dve ure ima za Krk i za Rab. Izvadite mi, molim vas, za Krk. Hajde, gospođa, Krk je veliki, ko je misto. Malinska. Želite dvi karte? Ne. Samo jednu. Moj muž ostaje, on će vam platiti sobu. Molim vas, pošaljite portira po kufer. Uvređeni muž, kada je shvatio da je ona otišla, spakovao je svoje stvari i prvim vozom otputovao za Beograd. Glava treća. A gdje je Anđelka? Otkud ja znam gdje je Anđelka? Mišu, što hoćeš time da kažeš, ti nešto kriješ od mene? Nemojte se vi ništa sekirati, ona je živa i zdrava, samo je utekla. Zašto utekla? Zbog onog što je najvažnije što ste mi i vi prećutali. Anđelka nije bila nevina. Moja Anđelka nije bila nevina. Miša, je li istina to što govoriš? Toliko sam muškarac da mogu da znam je li istina ili nije. Priznala i sama s kim je to radila i koliko ih je imala. To vi najbolje znate. Jo, Mišo, ništa ne znam. Evo, kunem ti se groba, moje braće. Jo, moja Anđelka, moja Anđelka. Mišo, ako si ti bio grub prema njoj? Boga mi vidim. Ja ću ispasti kriv. Ona osjetila ja grub. Ma nemoj da ne pomislite kako sam ja osjetio. Jezi, Mišo, pa ti si fini. Ali ona je žensko, eto. Mišo, ovako te molimo, prosti joj. Ono što vi praštate, ja osuđujem. A možda u tom oproštaju tražite opravdanje za svoj život. Šta hoćeš ti da kažeš? Da sam ja živjela! Bože sačuva, samo vi ste devojka, neudata, možda ste imali svoje slobodomne poglede na život koji se gospođice, a to vi sad mogu ovde otvoreno ubrkazati. Razliku je moje. Sram te bilo, Mišo. Ja sam mogla da se udam, ali nisam htjela da Anđelka osjeti da je siroče. Univerzitet je završila, osobito govori francuski, što učenica pohađala je ritmičku školu, gospođe Marge Magazinović. Sjajno smiram. Ma ne možemo se mi, gospođice, više sporazumeti. Vi ste njoj sve popustili. Vi ste znali za njenu prošlost. Ma meni je tek sada sve jasno. Meni je tek sada kao dan sve jasno. Pa znate šta, gospođice? Biću i ja ljubavnik, što, bojim se da mi nešto fali, a? Žena na svakom koraku, danas jedna, sutra druga. Mango, pare je za vas, nepošteni mladići, ma iz ovih stopa podnosim tužbu za razvod braka, ma vi, gospodice, ne postojite više za mene, kao da niste žive, razumete li vi to? Van. Molim? Van. Otrčala je u politiku da da oglas. Ako Anđelka pročita, razumeće, valjda se neće ubiti. Ali da će ga onako ubijeno. Turna pičina mija, vrati se domu svom. Vrati se, Anđice moja, čeka te teta tvoja. Pet dana je prošlo, kako je Anđelka u Malinsku.
prazdarica pansiona dala je lijepu sobicu sa pogledom na more. Nije odlazila na kupanje, tugovala i venula. I dok je nesvesno stajala pred ogledalom, blesnulo je u veloči lepotinjeno telo. Skidala ga se meso i krv. Fuj! Da, ali to vole mužjaci. Samo meso čisto, neoskrnavljeno. Tek posle oni se sete da u tom mesu ima i duše. Rešila je da ide da se okupa. Anđelka se obrati gazdarici pansiona. Gospođo, imate li novine u pansionu? Imamo, koliko vam volja. Mogu li ih poneti na kupanje? Ponesite, zašto ne? Evo vam politika. Jeste li danas kupate? Jeste. Okupat ću se. Bravo! Ona je jedna primjećivala da je danima prati pogled jednog mladića avijatičara. Šta je avijatičar? Čovek orao na zemaljsko biće ili božanstvo. Veličanstven u svoje hrabrosti i strašan u svom gnevu. Božanstven u oblacima. Tragičan u ruševinama svog aviona. Ne, on je isto što i ovi ostali mužjaci. A ženice to znaju, vole ih i lude za njim. Da, mali kružok u Marijskoj, cijela Jugoslavija u malom obožavao je avijatičara. Tu je bila jedna mišlika, crnih očiju, svesna koliku moć ima njem pogled. Jedna Beograđanka, kopnična, vrlo elegantna. Bademastih okilica, devojčica sa seksepijom. A jedna plava, nježna banađanka, malo razdaljenih očiju, ali sve plava i prozrečna. Jedna ljubka zagrećanka, sva slatka sa svojom ljekaštinom, ali vrlo muzikalna, učenica muzičke škole. I jedna mostarka, ljubiteljka prirode. Sve one su obožavale avijatičara, posmatrale ga dok je ležao na pesku. Visok, snažan, lep, kao orao. Možda će i on jednoga dana naći smrt u plamenu. Uzdisane su devojčke duše, a on se dizao visok i sjajan. Sve oči žena su ga milovale, čeznule za njim. One nisu znale da njega muči jedna misao. Zašto je ona divna devojčica plavih okica, tako tužna? Pa zašto ga njene uplakane oči gledaju tako ravnodušno? On je sit lakih pobeda. Zagonetne ženice su interesantnije. Nešto ga strahovito privlači toj tužnoj devojci. Baš lepa devojčica pomisli avijatičar i pogleda je vatreno. A njene uplakane oči baciše na njega pogled kao na stvar. Za nju su muškarci mrtve stvari da joj mako izjavi ljubav u ovom času zadavila bi ga. Avijatičar je spustio novine. Nervozna drhtavica ga uzima, pali cigaretu, posmatra. Kakvo telo, a oči još uvek uplakane i sjajne. O Bože, pa šta li se to njoj dogodilo? A đaka osjećate njegov pogled? Ne, tako svi oni počinju. U svetle očima kibicuju. Sedila se novina, nije ih davno čitala. Prije stava, nema nikakvih važnih događaja. Došla je do oglasa, na jednom nešto je udari u srce, čita, jedva diše. Vrati se domu svom, vrati se, anđelka moja. Čeka te teta tvoja. Gospodice, gospodice, oprostite mi, oprostite. Oprosti, gospodice, zašto plačete, gospodice? Nešto u novinama, gospodice.
Gospođica! Gospođica! Odigrano teškić koji ona spustila, vidi slika za legitimaciju setno nasmejana divnih zubića. Šta je ovo? Račun za mandolinu. Gospođica svira mandolinu. A ovo? Naslov neke pravničke knjige. Gospođice, studentkinja. Nešto ste hteli? Izvinite, gospođo. Jedna lepa mlada dama, vaš gost, izgubila je na plaži Ojno Tešić, pa sam hteo da ga vratim. To je sigurno sinjorina Anita Đurić. Gospođica Anita Đurić, odakle? Iz Beograda. O, tako. Želite možda sobu? Mislim, ako imate. Imam, ali samo dvokrevetno. Pa dobro, uzet ću je. Vaše cenjeno ime. Vazduhoplovni kapetan prve klase, Nenad Aleksić. Što vam broj 12? Hvala veliko, gospođo. Sad je lako. Upoznaće on nju. Samo strpljenja. Ali imala je sve što se njemu kao mužjaku dopada. Na moru je već osjetio nervozu za ženom. A ovdje je sve kao naručeno. Još samo ako bi bila soba do sobe. Nina. Anđelka je oprala čarapice i zašla na balkon da ih stavi da se osuše. A on, kao da je čekao da se ona pojavi, ugledala je njegove oči duboke, plave, kao more. Sam gorčinu krio, srećom sam te zvoja, a jednoga dana je spazio. Kad suram se iz mensija, još malo pred sumrakom gazi, a kad mi je sino raj, samo tamo je plave oči, predamo sjaje, samo njih nekoj noći, svome vidim ja, u bajskom cveću. I zvezdama s neba, ja slubila sreću, kad vidim da oka dva, sve prolazi boli tuga, a rusan noći, gledam draga tvoje oči, u noći ja. Primetila, pa se hitro povukla. Za nju su muškarci mrtve stvari. Sutradan, rano zorom, brod je odnosio Nenadovu lepu komšinicu. Dugo, dugo je stajao na balkonu i gledao kako brod odlazi. Pogrešnik samo jednu. Što te za votleh strasno, što srce tebi dado, al sad se pitam zašto. E, a ja to ništa nisam znala. Pa nije trebalo da se udaješ za njega kad si znala kakvih je strogih moralnih načela. Šta je... Sve ovo trebalo meni. Kriva sam, priznaj. Da si bila devojka 25 i više godine, da nisi imala prilike da se udaš, razumem, ali ovako! Nisam teka poznavala život i muškarci. Mi nismo imali muškarce u kući, ja i ti same žene. I srela sam tada toga čoveka. E, treba sve da mi lepo ispričaš. Dobar te to dohvati kao bojica. I nosi! Taj mladić teto zvao se Marić Gojko. Bio je savršen u svakom pogledu. Vaspitan, inteligentan, otme lep. Kako sam bila luda onih mjesec dana za njim. Šetali smo pored mora. On mi izjavljivao ljubav. A šta je bio taj mladić? I gdje je sad taj mladić? Svršio medicinu u Beču.
Otac mu je bio bogataš, on me uvravao da će mu uzeti za ženu. Govorio mi je da nikad u svom životu nije sreo simpatičniju devojku. Htio je da mu dam dokaze svoje ljubavi kao garanciju da ću ga voleti. Da moraju opasnu tetu, sve ono lepo, jutra, vožnja, čanca, utiču na nerve, utiču. Ne. Vi današnje devojke imate jako slabu volju, pa svako po kolena. I šta je dalje bilo? Ništa. Rastali smo se, pisao je. Nisam smela ništa da ti kažem, jer bi u tvojim očima bila samo jedna mala bednica. Dobro, gdje je sada taj mladić i zašto nije održao svoje obećanje? Eto, to je najbolji. On je umro. Njegova majka mi je javila za njegovu smrt. A ja to ništa nisam znala. Neće se ti to kad sam ona bila u drugom mesecu. Pa na drugoj godini prava. Pa sam nešto obledala, pa nisam jela, pa mi svako nešto bilo. Jo, pa ti si, sjećam se, ti si to žalila njega, ne mene, koja sam nad tobom bdela, dan i noć. Pa to su dve ljubavi, teto. Niko tebe ne može da mi zameni. On niko nije mogao ni Gojka da mi zameni. Vidiš, ja sam simpatisala Mišo, šta znam, nekako više sam ga cenila nego što sam ga volela i to nije bila ljubav kako sam osjetila prema Gojku. Ako si volela, ti ćeš me razumeti. Volela sam, ali naše ljubavi su bile karakterne, a vaše se svode na obično seksualno iživljavanje. Ne, teto, ne, nije to bilo seksualno iživljavanje, to je došlo jednom momentu mog oduševljenja za njegovo... O njegovo... On je go psihičko biće, on je bio savršen. Savršen? A tražio ti takvu žrtvu? Pa druže, to obostrano, spontano, u zanosu pred ljepotom mora. Onda i nikad više. Koliko puta sam bila sama sa Mišom, pa se nisam zaboravila. Kad me Mišo prvi put poljubio, nisam osjetila slast poljubca. A Gojko, on mi pružio nešto najlepše, slast ljubavi i nešto najbolje, svoju smrt. Smrt prevrači nekom tajanstvenom, koprenom biće koje je iščezlo. Ja sam te to volela tog pokojnika. A da li se ti to još sa tim radila? Nikada više, kunem ti se, teto. Bila sam zarobljena u toj ljubavi, u grehu prema onome koji je umro. Kako to strašno kad šapućiš, nikad više, kad smrt razvoje srce od srca. Onda ti čupao organ tijela, kad mi Miš ovako nekako cijelova grlje napadao, činilo mi se kao da vas kopava grob. Ono koga više nema, ti me ne voliš više. Mogu da živim samostalno i časno, ali kako? Evo što bi ja htjela. Rađeš ću se od Miše, pa da. I tražit ću službu negde unutrašnosti, negde daleko, gde mene niko ne zna i gde ja nikoga ne zna. Čekaj, dušo, kako ćeš ti sama, pa ti nikad nisi bila sama. Kako neke devojke idu same kroz život, bez nigde ikoga, pa se ipak probijaju. Teto, tetice, dopustit ćeš mi to. Pa ne znam ako već... Treba negdje da se zaposliš, možda bolje bo ovdje u Beogradu, pa onda možda ćeš jednog dana imati prilike da se ponovo udaš. Ja te se odam. Nikada, teto. Nikada više. Pa to je meni bilo što sam ja doživjela. Ne znaš ti koliko ja još patim. Miško, ja zbog tebe patim, kako gorko ispaštam svoj den. Plačem i plakaću gorko, dok u roku suze javim. Prvi put od kako sam došla ovam, osjetila sam radost. Našla sam stan, malu zasebnu kućicu u cveću i uselila se odmah. Kućica je moja mala, sa doktatom imam i baštu i u bašti veliki ladolež. Nešto me podsjetilo na detinjstvo.
sad može biti? Gospodica Nada P. Todorović, profesor. Da, ja sam. Dozvolite da se predstavim. Vazduhoplovni kapetan prve klase Nenad Aleksić. Moja majka, vaša prijateljica Ruža Aleksić, kazala mi da ste bili prijateljice za vreme austrijske okupacije. Nenad, pa jesi li ti to onaj mali dečko u kratkim pantalonicama i Smederevske Palanke? Pa divno je što si oficir. Oficiri su danas u modi. Izvoli. Izvoli sebi. Jesi oženjen? Nisam još. Primaš devojku? I imam i nemam. E, kako to? Pa, vidite kako to. Moja majka želi da se ja oženim, međutim ja se ne dam. Jel'te, a gdje je vaša mala Anđelka? Pa već 2 mjeseca je u unutrašnjosti i dobila je službu. Znači, ja neću vidjeti. Jel'te, jel Anđelka lepa? Lepa, i drugi kažu da je lepa, univerzitet je završila sjajno. Govori francuski, još kao učenica, pohađala je ritmičku školu gospođe Maje Magazinović, osobito svira mandolinu. Što kažete, svira mandolinu? Da, zašto? Kako je Anđelki preziv? Bojanić, zašto? Bojanić. Ništa. Znate, ja sam poznavao jednu devojku koja je također svirala mandolinu, ali ona se zvala Anita Đurić. I kažete, Anđelka je lijepa? Pa lijepa je. Vi ćete mi dati njenu adresu i ja ću nešto napisati. I napiši joj da si oficir. Oficiri su sada u modi, a znaš li, Nenade, nikad se nisam vozila aeroplanom, eto, kukavica. A hoće li aeroplani jednog dana postati saobraćajno sredstvo? Iz godine u godinu aparati su sve savršeniji. Nenade, kaži li, jesi nikad tamo gore doživao nešto strašno? Doživao sam nešto strašno, ali mi, avijatičari, ne pričamo. Bože, vi, avijatičari, ste pravi heroji, a znaš, u prvom ratu Pešavija je išla na pred. Izvim. Ja se zanela, evo ti njena adresa, eto, evo. Obradovat će se kad vidi ko je tiše. A otkud tebi taj ženski natečić? To je moja Amelija. Nosim je uvijek kad letim. Odgovor je avijatičar. Sa osmehom. Da si slučajno otvorio natečić u kasana slika, teta bi bila zaprepašćena. Iščezao je trenutak kada je mogla doznati ko je lepa Anita. Da, Anđelka je primila pismo, nervozna trhtavica je obuzela. Ah, nije od Miše. Okrenula je posljednju stranicu da vidi potpis. Vaš bata Ladolež, Nenad Aleksić, vazduhoplovni kapetan. Ostanostale su se u njoj maglovite uspomene iz detinjstva. Draga mala Anđelka, moja mala sestrica koju nisam vidio već 20 godina. Onaj bata što sam ga gledala kroz plot. Sjeća se cveća preko plota i tog bate koji je pucao Ladolež. Koga je ona toliko volela, a on je htio da se igra sa njom balavicom. Što je ovo? Daju zastade, oči upočene na redovima. Malinsko. Je li moguće? Piše o nekoj Aniti Đurić koja je stanovala do njegove sobe, čije su ga oči podsjetile na njene, duboke, plave, kao more. Plave i uplakane kao tvoje, kad je zaljutila na mene što neću da ti pukne Ladolež. Bata, moj batica. Puk, puk, puk. Puk. Sjeća se lica. Najjači utisak je sa balkona, kada je stavljala čarapice da se osuši. Potpisuj se, ljubko, slatko, vaš, vaš, vaš bata.
brata, pa da, pa to će biti njen brat. Ona će mu pisati i skriće od njega da on poznaje. Jer ženicama je potreban drug. Nisu žene samo seksualne, ne trče one za mužjacima da bi se dopale, nego da bi osjetile njihovu čistu drugarsku ljubav. Da. Bila je nedelja popodne, Anđelka izašla da se malo prošeta izvan grada. Zaustavila se pred velikim imanjem u blizini parnog mlina. Velika bašta sa rondelama cveća. I nije primetila jednu mladu ženicu kako se polako diže sa baštenske stolice. Anđelka! Vukice! Ali otkad ti ovde? Ovde sam činovnica u sudu. Ma nemoj, zato sam te odmah poznala, sjajno izgledaš, ništa se nisi promenila, a ja sam se mnogo promenila. Mala, bila ti delio, sad si nekako mržava ko što ti gleda voda. Ali mila moja, pa ti ovde a mene da ne posjetiš. Eto, nisam imala pojma da ti ovde živiš, a sedela smo u školi iste klupi, bo se tiša za to sam mislila. Ma da, ja sam ti se udala odmah posle sedmog razreda, otac mi dobio ovde u Vranju za školskog nadzornika, upoznala sam svog muža, a ludo mlada se ljubila. Delija, šta ti je muž? A vidiš ovaj mlin tamo, to je njegov. Nije tako lošeg stanja, da, smatra se industrijalac, ali i petljamo, mila moja, on ti je lake ruke, voli da troši, da putuje, da se provodi, žen staraš. A ti nisi se udala? I udala i razvela. Ma nije, ma nije moguće, tako lepa i mlada da to muž ne uvidi. Tako ti je danas svugde, svugde, ako hoćeš da sačuvaš brak, to moraš da trpiš, da podnosiš sve. I ja sam jednom ostavila svog muža, znaš, u drugoj godini braka. Kao otputala poslom, a ja čujem da se provodi na moru. Bože, što sam bila ljubomorna, to ti je strašan sladostras. Kažu da mu je deda bio turski paša. A lep, ćao da ga nosi na lepotu, me namanio. Samo danas ti se sve nekako, eto, izopačilo. Gledam te druge bračne parove, to ti se nekako natezanje i krparenje. A ja sam mislila da će moj brak. Ma to da će biti jedno savršenstvo. Pa ja sam tako mislila, kaš sad što možete se. Baš si mi lepa. Ma tako si bela, rumena. Prosti, danas me bolela glava pa sam pošla malo u šeću. O, evo moga muža. Ma zamisli ko mi je došao u posetu. Moja školska prijateljica. Sedele smo u šeću. Anđelka! Joj, Anđelka! Bože, što si me uplašila. Na jednom si pala. Pa ne znaš da je bilo cijelo od sunca nešto. Sigurno ste malokrvni, gospodice. Sad si vam, ovdje već dva meseca ja je nisam srela. Da je možda nisi vidio u Varoši. Ne, nikad u životu. Čast mi je. To ti je moj muž, Gojko Marić. Ti ste ovdje, gospodice, već dva meseca? Anđelka je gospođa. A tako. S mužem ste došli? Ma ne. Razvela. Vi ste, gospođo, ovde činovnica? Da, u sudu. Svršila je pravo. Ne trebi morala krenem. Ma ne govora. Ma ne. Ostaćeš kod nas na večer. Ma nešto mi muka došla, ne znam šta mi je. Onda ne možeš da ideš sama, onda ćemo te mi ispratiti, zar ne mi? Ma sama ću, sama mogu da je van sama dođe. Ma neću te pustiti dok mi ne obećam da ćeš opet doći. Pa doći ću, samo dođi ti k meni, posle kancelarija sam uvek kod kuće. Ajde, jesi sigurna da možeš da ideš sama? Možda mi je nešto muka vaš, možda ne znaš, pa mi je van. Bez bola, bez tuge, ne gledam vas sada, jer srce je davno isceljeno moje. I mrtva je sada i poslednja nada, sad znam si smo samo. Na srdu. I? Otkud vi, gospodine, u ovo nevreme k meni? Zar ti nisi mogla očekivati da ću se
ja odmah pojaviti kod tebe. A zašto bi ja vas očekivala, gospodine? Smatrao sam da mi je to dužnost. Anđelka, Anđelka, nežna devojčice moja, zašto si se opet pojavila u mome životu? Znaš ti da te nikad nisam zaboravila? Gde ste vi mene, gospodine, videli da se ja sad ponovo pojavljujem u vašem životu? Ne razumijem. Šta znači taj tvoj odgovor, Anđelka? Gospodine, ja vam ne dopuštam ovu intimnost. Ako sam drugarica vaše žene, za nju Anđelka, za vas nisam. Čekaj, molim te, jesi li ti Anđelka Bojanić? Ja sam, po šta? Jesi li ti ona devojčica što je bila u Petrovcu na moru? Ja nisam nikad bila u Petrovcu na moru, nikada. Bila si, bili ste, gospodice, da. Ti si ona nežno devojče koje sam onako ludački voleo i koja mi je istom ljubavlju uzvraćala. Anđel, Anđel! Sjeti ovdje! Ovdje? Da, sjeti. Da, sjeti, mislim, i objasnite mi ovaj nesporazum. Slušajte, ja nisam ta osoba za koju mene smatrate, vi se varate. Ja bih te poznao među hiljadama devojka, časti mi. Gospodine, li imate naštu romancijeri ili šta da kažem, da posumnjam u svoj zdravi razum, tako što? Anđelka, ja sam svoj razum izgubio onog leta na moru. Nikad me još ni jedna devojka nije tako očarala kao što si ti tu. Ja. Pričat će ti ovdje svašta za mene, da sam mangup, da sam ženskaroš, da sam zavodnik. Nemoj verovati, molim te, svakoj reči. Nisam ni bolji ni gori drugi. Da, vama. Ako imam šta sebi da prebacim, to samo odnosno na tebe. Zaista trebalo je da raskinem svoj brak, da se oženim tobom, ali nisam mogao, Anđel. Roditelji mi nikako nisu dozvoljavali, a i žena je bila protiv. Verujem, i pomišljao sam i na samoubistvo, ali eto, ni sati nisu hteli da se saglase. Onda sam napisao ono kobno pismo. Morao sam na neki način iščeznuti iz tvojega života, morao sam na izvestan način umreti za tebe, razumeš ti? To je lepa priča, gospodine, a zna li je vaša žena? Ne znam, niti će ikada saznam, osim ako je to ti nekada. Ja! Nisi budala, da. Kad prestani da glumiš? Ti znaš ko sam ja. I zato si pala u nesvijest. Koje vrijeme, gospodine? Ovo je palanka i ne želim da mi muškarci dolaze noću. Sad je 9:15. Nezgodno vrijeme, a? I neprijatno jednoj ženi kada prezire jednog muškarca, kao što sam ja. Priznaćete da sam vrlo ljubazna kad slušam vašu priču. Žao mi je što vam moram reći da me ne možete tronuti. Pa ja i ne želim da te tronem, Anđelka, časti mi moja. I ovo u našem susretu. Ja vidim u tom susretu našu sudbinu. Mi smo se rastali, to je tačno. Ali nas je život ponovo sastavio. Ko zna šta će se kobno još odigrati u tvome, pa i u mome životu. U mome životu se ništa neće dogoditi. Slutio sam odmah zašto si onako uporno ravnodušna prema meni, zato što si drugarica moje žene, a? Gospodine, vreme da idete! Ja, dopusti mi da ostanem. Samo još nekoliko minuta, Anđelka, hoću da kaj gledam. Dođi, Anđelka. Djerem. Samara Vosha, Sasa Hirviraku, Martuluk, Kedvashan Templo Vikimapu, Apisla Skaparsha, Robotol Yaslate, Yetvala Samar Hajim Gretar Vulasha, Samara, ko je bio tvoj muž? Ne želim da zadovoljim vašu nedospelost. Recimo, šta je bio po profesiji? Sudska struka. Svaka čast. I patrijarhalac. Veći bol u životu nisi mogla da mi doneseš. Zašto ste se razdvojili? Nepodudarnost te bremena. To je konvencionalni odgovor. Anđelka, reći ću ti nešto sada. Volim te, Anđel, časti mi moje više nego što sam te ikad u svom životu volao. Dobro, u redu, idem, neću da te kompromitujem, ali na rastanku daj mi tvoju ruku. Anđelka,
Anđelka, Anđel... Da, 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 Anđelka, Anđelka. Zahvaljujem na guranju, gospodje, zahvaljujem. I opraštam vam. Samo mi ćemo se još vidjeti. Jednom sam pobegao od tebe, ovoga puta ne. Laku noć, Anđelka. Nežna brineta moja. Volujem ja, voluješ ti, volujemo od ljubavi. Jer nikoga ne ljubim ja, osim tebe, dušo moja. Za trojice, Anđelka se vratila u Beograd. Ženice su bile lepe tog lepog proletnjeg dana. Anđelka se osjećala prijatno i lako. Ovdje nema Gojka Marića. Prošla je kroz Balkansku ulicu, izašla kod hotela Moskve i uputila se ka Kalemegdanu. Rane ovo doba išla je ona ruku pod ruku sa Mišom. Zaljubljeni verenici, sa koliko iluzija otpočinje ljubav, a kako gruba realnost života razbije sve. Anđelka se ukoči. Gospođice Anita Đulić, jedan da vas nađu. Treli da mu kaže da ona nije Anita? A ne, saznaće to kroz dva sata, teta ga je onako pozvala na ručak. Otkud znate moje ime? Pitao sam vlasnicu pansiona u Malinskoj. Dopustite da se predstavim. Vazduhoplovni kapetan prve klase, Nenad Aleksić. Dopuštite da se... Zahvaljujem. Ne, niste me zaboravili. O ne, bili ste tužni u Malinskoj, a onda ste iznenada otišli. Vi živite u Beogradu? Ne, došla sam u posjetu svojim rođacima za trojice, pa se sutra vraća. Pa ja vas opet neću vidjeti. Hoćeš kroz dva sata, smije se u sebi, Anđelka. Kako je to tužno. Ja sam uobrazio da ste vi moja srećna zvezda koja me prati pri letenju. U koči, kao da je ugledala Avet. Dobar dan, gospođo, i srećna vam trojica. Izvinite, gospodice, vi ste nekoga očekivali. Ne, gospodine. Nisam nikoga čekala, naprotiv. To je neki vaš poznanik. Da, da je neki pelanački bogatač industrijalac. Gospodice, smijem li vam pisati? Izvinite, ja bih morala krenuti. To hoćete mi dati vašu adresu. Ne. Hoćete me se sećati. Sećate, gospodice. Da. Zbogom, možda ćemo se ovako još negdje sresti. Gledao je za njom kako ščezava, ne moće da potrči. Ima nekoga, bio je ubeđen. Inače se ne bi onako ponašala. Anđelka je trčala stazom, bežeći od Gojka Marića, od Aveti svoje prošlosti. Ali... Dokle ćete me, gospodine, vi proganjati? Dokle? Ja te ne proganjam. Sasvim slučajno sam krenuo na put kad je ti... Došao sam da kupim auto. Anđelka, ne boj se. Neću te proganjati, niti nasrtati na tebe. Hoću da mi ti sama priđeš, da te osjetim kao one noći na moru. Anđelka, svećaš li se tih dana? To je bila najlepša pesma moga života. Anđelka, zašto si tako okrutna prema mene? Ja se duboko kajem za sve ono što si se ogrešio prema tebi. Zaista hoću da te učinim sredstvom, a ti me odvijaš. E pa to strahovito katastrofalno deluje na moj organizam. Ti si moja tragedija života, Anđelka. Gospodine, pustite me da prođem, molim vas. Jeli, a koji ti onaj carinik od malo pre? Koji carinik? Onaj što je sada s tobom ovdje na klupi. Vjatičar. Znači,
voliš vazduhoplovne avijatičare? Zašto ih ne bi volela? Avijatičari su čuvari našeg neba. To je tačno. Avijacija je najveće čudo našega doba. Predosećao sam da ćete danas sresti sili Tito predosećao. Mojte, ostavite me! Stojite! Miran, a šta ako... Stojite! Stojite ga tam! A šta ako ne bih hteo da te ostavim? Onda ću vas trpeti! Trpeti? Vidim, avijacija pobeđuje civile. Ne avijacija, već časti ljudi pobeđuju beskarakterne! Hvala na komplimentu, gospođo. Možda ću vam dokazati jednoga dana da nisam baš tako bez karaktera. Radovat ću se, jer će ta vokica biti srećnija. S Bogom! Bićeš moja ili ničija. Moram sutra da kupim auto, jer auto je slabo žena. Ako muškarac ne pobedi, pobedit će mašina. Dok kopaću svijenje, nije uzelo od moj deda bio turski paša. Stambolu, na Bosforu, bolan paša leži. Alah i lalah, selam aleikum. Anđelka je bila veoma uzrujana, očekujući susret s nenadom, bratom Ladoležom. Šta li će misliti o njoj kada dozna da je ona, ona, Anita iz Malinske? Puk, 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 puk. Eto, ja sam ona vaša mala. Anđelka! Zašto je krila da je Anđelka? Kakva je to ženica? Pita se Nenad. Ne bi me ništa iznenadilo od neke druge žene. A da me moja mala Anđelka, koju sam toliko volio, tako izvika. Pa baš zato što si moj bata, moj brat. Mislila sam da mi je dopušteno da napravim jednu malu šalu i da te malo posudiram kao muškarca. Tvoja mala Anđelka ne imala za tebe vrednosti kao Anita, dama iz Malinske. To nije istina. Jest, nije. Jest, nije. Jest. Ja bih bio najsrećniji da sam još iz Vranja, kad si pisala, odmah rekla, ja sam Anita iz Malinske. A ti sve zapetljavaš. Kako se moj mali bata ljuti. Gledam vas, vi ste lepa žena. Mora da imate puno obožavalaca tamo u Vranju. Nemam nikoga. Malo pre, neka nevih dana. Da. On je čovjek. Rekla sam vam da nemam nikoga. Ja vas ne razumem. Ne razumem nije vas koliko mi se čini vi se oženite. Da. A da li biste vi voljeli da se ja oženim? Pa sad... Ja se radujem da vi budete srećni jer je vaša mama to želi, pa da. Čula sam da je vrlo lepa devojka koju ćete uzeti i bogata. To je važan uslov za sreću u braku. Novac, zar ne? Puna je ironije. Žene su nas naučile da budemo materialisti. Svako njihovo osjećanje ima monetarnu podlogu. Probutale knedlo. Dakle, ženite se. Svakako. Muška sujeta. Kad? Uskoro. Hoćete li mi pisati? Glupo, glupo žensko insistiranje. Ne znam. Vi ćete zaboraviti vašu malu Anđelku, koju ste pucali Ladolež. Zaboravit će i ona mene. Tako je to, moja lepa Anđelka. Nenade, volim te, šapuću mislima, Anđelka. Ja sam žena puna čežnji, strasti, mogla bih voleti. A ti tu, osjećam ti dah, tako blizu, a tako daleko. Ti ćeš otići, oženiti se.
ostati sama, večno sama i nikad, nikad ti neću otkriti da jedno tiho, nežno osjećanje počelo da tinja u meni. Probudila se u vranju i sam ništa sam. Pozorište iz Skoplja došlo je na gostovanje u vranje. Cijela varoš se sprema da dođe na predstavu. Vukica je pozvala Anđelku, ali ona je odbila, izgovorivši se na glavobolju. Bilo je 8, neko se šunjao oko kuće. Anđelka nije znala, nije videla da je već danima sa susednog doksata posmatra mladi komšija Safet. A Safet je južnjak, pun vatre i sevdaha. I? Otkud vi, gospodine Safete? Izvinite me što sam došao ja da prozborim sa vas. Pa zar vi niste u pozorištu? Jutra ću večeras kad mi se ne je išlo. A zašto? Imam si neke brige i patnje. Oh, zašto vi da patite? Koliko znam, vi ste omiljeni mladić u ženskom društvu. Ne je to i dovoljno da mladić biti bile sretan. A šta ono vam misli? Pita se Anđelka. Izvolite, sedite. Kako vaša gospođa mama? Hvala za pitanje. I majka mi i sestra mi su u Sloveniju na skijanje i grudvanje. Ja sam si sam u domu. Pa vam dosadno, a? Zato sam bio toliko slobodan da dođem kude vas. Vi ste savremena ženska i nećete me osuditi. Vi ste od prvi dan ostavili na mene najdubok utisak. Ali vi se sigurno ne ste ni osvetljali na mene. Vi ste obrazovani sa univerzitet, a ja sam si samo trgovac. Ali vi niste običan trgovac. Vi ste svršili ovu trgovačku akademiju, tako vi ste inteligentan mladić. I ništa više ne ste mogli docenite? Ništa više. Ja se pomalko plašim od vas. Ja ne znam zašto. Ne znajem si, a morala sam da dođem kude vas, pa makar me isprljili na sokak. Pa neću vas, kako ste rekli, isprljiti na sokak. Vi ste korektan mladić. Ako bi bio nekorektan? Vi nećete biti nekorektan. Nećemo. Jel te, a volete li vi mene da me vidite? Kako? Meni zude svi dragi. A Marić? Drag li vi je Marić? On je oženjen čovek. On je muž moje drugarice, to znači da mi je kao neki rođak. On ne je vaše mišljenje. Možda sam ja pomalko ljubomora na njega. Za toj sad i patim. Zašto patite? Za toj što ve volim. Nastane tajac u sobi. Možda mi je to i smešno, ali mene mi je sve tužno bez vas. Tako ste vi divni, topli, krpki, da čak ja osjećam da mi je mnogo teško bez ljubavi. Ja sam postala imuna na ljubav. Etej, to je moja drama. Vi ste pravo dete. Ne sam ja dete, imam se ja 25 godina i 5 meseca. Neko dolazi. No, pardon. Vidim, imate društvo, jo? Pardon. Gospodin Safet mi doneo pozdrave od njegove mame i od njegove sestre. Znam da gospodin Safet voli društvo lepih dama. Salte pojedine dame, ali ne tako kako vi. Između ostalo, ja sam mladić. Pa zato što si mladić, zato i da ga iskorišćuješ, gospođa. Taka se rabote, dobro. Ja vam se izvinjavam, gospođo, ali moja žena me naterala da dođem kod vas i da vas pozovem na predstavu pozorišta u kafani. Ali ako je vama prijatnije društvo od gospodina Safeta, ne želim da vas lišim tog zadovoljstva. Kasno je, gospodine Mariću, predstava već počela. Nije kasno.
počinje u 9:04. O, gospodin Marić je goem, kavaljer, treba da otidete sa snijega. Kako je bre ti s mene tako bezobraznost, Boris Balavcu, nije da, kako je bre? Isto kako i vi su s mene, isto. Molim vas, nemojte da se prebirete, šta vam je, boba živita? Ništa se ne brinite, gospodin, ja imam kratak postupak sa ovakvim balavcima. Na zaužka, kjutkam gdje odmah. Oj, probaj, pa će to vidi posle, probaj. O, dete, ljubomorno. Zašto vi, gospodin, primate u kuću ovakve tipove? Pa kuj me ti, ja ti dam ja ti. Tukaj, stajte, gospodin, tukaj. Ti ga tamo. Hvala vas. Gospodine, sapnete, ja to ne dopuštam u svojoj kući, gospodine Mariću. Gospodine, stavite, učite Mladić ne zaslužuje vaše uvrede. Gospodine, sapnete, idite kući. Ajde, kući. Gospodine Mariću, također. Ja ne mogu upozoriti što mi sam se spremila. Znači, došla sam u nezgodan čas. Šta hoćete ti me da kažete? Nemam ja šta ovdje da kažem. Već ovaj balavac, jel? Ma zajme, pa me nešto ne kažem. Dakle, nećete sa mnom upozoriti. Nećemo. Zbogom i prijatno. Kuću u moje kući. Zašto da se tučete? A jesam li ja s kim od vas koketovala? Na kom digne mi pukne neka broka. Oprostite, a lič ne mogu da ga podnesem. Ja ve volim, ne moj se ljutite na mene. Ne ljutim se, idite kući. Ja bih možda ipak trebala da odem u pozorište. Nemoj, direto, u pozorište, molim me, nanerviraja sam se. Moga ja bi učinim svašta, u men teče i južnjačka krv. Dobro, gospodine, sapete, neću ići u pozorište. Nećete u pozorište. Pala mi, mogu li pala. Život žene je čitava borba s muškarcima. A ovo su južnjaci, južnjačka krv. Sve ovo nije ljubav, nego samo borba za ženku. Ženice će uvek patiti i niko nikada neće razumeti njihovu dušu. Kada budem umro, ne palite mi sveće, jer me nikad niko požaliti neće. Samo što će zvona zajecati jače. Umro jedan bednik, nema ko da želite da me kompromitujete? Kad se jedna ženska voli, ne može se kompromitovati. Želim da se udaljite iz moje kuće. Ne boj se, nikome nije vidio. Kad sam ušao lagano, sam otvorio kapiju. Jel ti uvijek sama? S kim bih mogla biti? Komšija se vrzma ovdje, lepi sa pet, a? Ja, ja. Ste me osjetio, čovjek. Grubi, bezobziran. Lako vam je bogatašte, slobodno zanimanje. Vi ste večiti i turista, i avanturista. Što sam ja, i kažem, turista? Kažem, i turista, i avanturista. Pazi ovako, ja da ti kažem nešto. Žene su uvek u kontradikciji sa sobom. I sa tobom je slični slučaj, majke mi. Ti mučiš sebe i zapovedaš sebi i neizveste način da me mrziš, a ja znam da me stvarno obožavaš. Jeste li bili kad kod pesni, gospodine Mariću? U ljubavi svaki muškarac je pesnik. Logično, kad buć od kuće mi životinju, normalno, normalno. Anđo, ti si savršeno stvorenje. Šta velika si opasno za okolinu i društvo. Raspiruješ požude svuda oko sebe, a ne se izmigođi svima iz ruga. Jo, Anđo. Anđo.
Lidio, ja te ovog trenutka želim tako snažno ovdje u tvojoj sobi da neću izaći iz tvoje sobi dok te ne dobijem. U tom slučaju izaći ću ja. Vi ste strašni. Umijem ja da budem i nje. Zar vi niste čovjek? Ja sam jedno moralno nedonošče. Svestan sam da me samo jedna snažna i velika ljubav može preobraziti, a to si ti. Anđelka, hoćeš da mi bude žena? Nekad! Ne mogu više. Sad si ima sve rešeno. Šta je vama, gospodine Marić? Svi su. Pa šta je vama? Pa hoćete li nasilja da me osvajate? Pa nasilja, pobogu, brate. Hoću da mi dragovoljno daš sebe, da budeš moja jednom za uvek. Čekaj. Večeras mi ovako izgledate kao neki dramski glumac. Volite li pozorište? Kako ti izgleda? Glumac, pozorište! Samo vređaj, Anđelka. Samo ti mene vređaj. Ne volim ništa što je imitacija i lažno. Volim život, volim ljubav, volim žene, volim tebe, razumeš? Jeli, Anđel, jel misliš ti još na udaju za onoga večera? Ma, avijatičar Severija. Ne voliš nikoga? Ostavi tu stačinu! Ostavi tu stačinu! Ne voliš nikoga, jeli? Pa znaš li vi mene ispitujete, gospodine Mariću? Hoću da znam sve što je u tome. Pa niste li onda istražni sudija? Govori odmah, koja je tvoja tajna? Ma, hoću da ne odgovoriš, a? Neću. Šta je vam, gospodine Mariću? Jeste li vi normalni? Vi niste normalni! Da se mereš! Pa vi niste normalni! Pa i nisam normalan! Jer ljubav nije normalno osjećanje ako hoćete... Nećete me poljubiti! Pokušavati se, ja nikada neću biti vaša! Jeste, ja volim jednog čoveka i to je moj muž! Anđelka! Ko je bio tvoj muž? Što se tebe ne tiče, zbog tebe sam izgubila njega! Hoćeš opet da ga izgubim? Anđelka! Je li to tvoja posljednja reč? Jeste! I ostavim jednom sa uvek na miru! I hoću, ali nećeš ni drugog voleti. Opero je bilo završeno. Ulicom se kretao Marićev sprovod. Za kovčegom je išla žena, skrhana od bola, razočarenja i poniženja. Ugašen je jedan nestalni, neuravnotežni život. Pričat će se svašta o njemu, pa će ga i zaboraviti. Ali, njegova žrtva je živa! Opasno ranjena. Kuršum nije prošao kroz srce, nego je samo okrznulo pluća. Prvi poljubac. Februar je 1941. bio hladan u Beogradu sa snegom i mrazom. Anđelka je očekivala tetu koja je otišla da kupi metar drva. Pokupila je sve čarapice i njene i tetine da ih okrupi. I dok je provlačila iglu, sve u njen život se odvijao tužan i tragičan. Gojka više nema, Toma iščezao, a Nenad, da li je zaboravio, da li je možda još voli? Vi? Kako ste me prijatno iznenadili, niste me zaboravili. Kako mogu zaboraviti Anđelču iz okupacije, moju malu devojčicu? I ja nitu iz Marinske. Čula sam da ste u Novom Sadu. Malo če sam stigao. Jeste li se oženili? Nisam. Jeste li srećni? Čula sam da je gospođica Tanja vrlo umiljata devojka.
Znate kako sve su devojke umiljate dok su vernice. Ali vaša slika je moja majuna. Je li istina? Istina. Samo nema smisla da držite sliku, naročito ko vam je vernica ljubovorna. Ne malo, nego mnogo. Ne znam, jednu ženu da pogledam. Onda mi sliku morate vratiti. Mi smo avijatiči vrlo suveni, čuvamo svoj fetiš, da. Nego, pričajte mi. Šta da vam pričam? O sebi. Nema šta da pričam. Pročitali ste vi još sve o meni. Možda ste me osudili, kao i svi. Šta vi znate, ja bi vas možda razumeo. Zašto me tako gledate? Ne znam. U stvari znam, samo teško mi je da kažem. Recite, imam potrebu, ja vam sve da kažem. Biću iskren, mala devojčice. Kad sam vas prvi put video, silno ste mi se dopali. Lepa, interesantna, zagoneta žena. Zarekao sam se da vas pronađem, ali vi ste mi stalno izmicali. I na jednom susret na Kalemegdanu, duhovi. Kakvi duhovi? Sveta Trojica. Recite ovaj čovjek, onaj panaški bogata što je bio Gojko Maras. Dobro, otkud taj Gojko u vašem životu? Što sam htjela? Da se vama ispovedim. Pričala mu je sve. Od svog doživljenja. U Petrovcu na moru. O slasti prve ljubavi. O šetnjama po mesečini. O mirisu borovine. O nastanku sa Tomom u Malinskoj. Ponovnom susretu sa Gojkom Marićem u Vranju. Anđelka, da li ste mi se sećali? Ne želim na to pitanje da vam odgovorim. Zašto? Zaboravite me, ba. Šaputan, a oči je se punile suzama. On je video njeno slatko lice. Lik, Vernice, Iščeca. Tajanstvo. Jedna sila ih je privlačila. Jedan ludi, bezumni porubac. Nenadova vernica Tatjana Tanja ga je sa nestrpljenjem iščekivala. Raz, dva. Da, danas sam imao puno posla. A Verenice, tek je vječer. Gde ti bil? Morao sam da obiđem jednu porodicu, to su mamini stari prijatelji iz okupacije. Ženska ili muška porodica? Svaka porodica ima i muškaraca i žena. Ja znaju, a ti meni nikad ne govori o toj porodici. Si ozbiljno ljuta. Ni najmanje, po čemu sudiš? Po izrazu tvog lica. Bez razloga me napadaš. Bez razloga? Njena. Ja počinjem da stičem uverenje da ti mene ne ljubiš. Dobro, što bi se ja stalo ženio da te ne ljubim? I ja sebe pitam. Ruka? Ruka. Raz, dva, tri, štiri. Ti nje iskren, tajanstven. Imaš ljubav. Kakvu ljubav? A vodka? Vodka? Ja nju vidjela. A ćeš da mi pokaže? Ćutiš? Znaješ da to istina. Verenik, to bož mene ljubi. A ovu sliku nosi. Gde si to našla? U tvom dižepu. Vrati mi, to je moja Amalija. Tvoja Amalija? A pa će Maja slika? Nije tvoja Amalija. Eva tvoja Amalija. Raz, dva, tri, štiri. Da! Oputovao je iste večeri u Novi Sad. Uvijek je za sobom nosio Anđelkinu sliku malom na teščiću. Note se bio tu, ali slika. Je nije bilo. Nenad ulazi avion, pogleda u nebo, tamni sivi oblaci za nekoliko trenutaka, avion je u vazduhu. U visini od 3000 metara gubi orijentaciju. Na očima su mu zamagljene od kišnih kapi, ispod sebe on ne vidi ništa, iznad sebe ništa. Još jedan udarac u mašinu, avion počeo da propada. Bože! Spasi ga! Zrak sunca
staze nenadu na lice, polako otvara oči. O Bože, zašto nisam poginu? Zašto da mi se desi ono čega se svi avijatičari plaše? Da se unakazim, da postanem bogalj. Izgubio sam pola noge, kao da je ostala pola čovjeka od mene. Ja se bilo strašim, hrabar, lep, kao oro. Sada sam samo bogalj kome je potrebna pomoć. I šta? Uđite, sestru, gurej se. O, dobro jutro, srce. Kako ste spavali? Dobro. Htela sam nešto da vas pitam. Znate, dve moje kolegice žele da se upoznaju sa vama. Da li da ih uvedem? Nemojte. Ja nisam više interesantna za vaše kolegice. O, pa grešite, pa tek sad ste interesantni. Pa vi više vredite nego sve ove dase na korzovu, kada dobijete veštačku nogu. Pa neće se ništa primetiti. Pa vi ste junak, kao oni u ratu, koji je časno žrtvovao deo svoga tela za uspeh avijacije. Pa vi ste pravi orao. Ja nisam više plavi orao. Ja sam ranjen orao. No, što njena? Ja pa sada krajačica, pa došla do tebe da vidim kako ti. Ti očin hrašo, očin hrašo. Njena, a što ti meni skazati, živim bi na selu? To dobra ideja, njena. Ti možeš živjeti na selo, ja bi nje mogla živjeti na selo zbog baljeta. Moja profesorka Poljakova mene skazala, ja treba da idem za Gresija, a na esteta. A moj doktor mene skazala, ja bolje idem na more radi zdravlja. Njena, pa ti skazaj, meni je slobodna, to hrašo. Ali mislim da ti, a to me razmišljali još pre ove katastrofe, no se sliku jedne lijepe tjebuške, njena, a kako ona zvala se? Anđelka Bojnić. Ili to na razpuštenika što novinu ne pise? Što zbog nje ubir sebe neki industrijalec? Njenad, ona je fatalna, ona je tak... Dopusti da ti predstavim, moja mala drugarica iz okupacije. Ja znaju. Vi, Anđelka Bojanić. Ja poznala vas po sliki. Njenad, ja rešila. Zatra putuje na more s mojim novim vjerenikom, s mojim doktorom. Не брину више за тебе, не будеш сам. До свидания, голубчик, до свидания. Као што видите, моја веритба е раскинута. Шта ће девојци бога? Анђелка девојчица, бројал сам минуте кад ћете доћи, као каква шифарица га дишче кој састанак. Нису могла да одолим, да не дођем и видим опет живог. I zdravog mog bata. Kakva sreća što sam pao i razbio se. Pa zamislite, Anđelka, da nisam pao i razbio se, pa ja bi danas bio oženjen čovečom. Priznaću vam, bato, kada sam čula za ovu vašu katastrofu, ja se nisam užasnula. Mislila sam, ako ga Talja neće, ja ću ga večno voleti. Volim te, Anđelka, sunce moje. Volim te, Nenade, ranjeni ormu moj. Nenad, osjeti na svojim usnama dah njenih usana, na svojim rukama vitkost njenog tela, bujnost njene crne kose. Zadrhta. Da, žena. Samo žena je u stanju da udahne snagu, da povrati veru u život, da uzdigne i ohrabri. Žena i njena velika ljubav.